našli smo jednu veliku deponiju ovdje na Starom gradu između Polonebojše i teniskih terena i odlučili smo da to pokupimo. Lepo što su se ovoj akciji odazvali iz gradske čistoće, poslali smo im dopis da ovdje ćemo očistiti, ali su oni došli malo i deo očistili pre nas. Mi smo nekih 60 džakova prikupili i zaista bio lep odziv, 30 ljudi je došlo, bilo i dece, lepo je vreme, pa zašto ne brodili nešto? Hvala Sabina.